Sad krećemo sa razgnatim algoritmima. Razgnati algoritmi. Ja ću raditi ovaj prvi zadatak, radit ću i ostale zadatke. Bitno je da shvatite kako funkcioniše i šta je to u stvari razgranati algoritam. Početi ću tekst zadatka na početku. Uneti promenljivu broj i provjeriti da li je promenljiva broj veći od 100. Ako je veća, onda ispisati rečenicu, broj je veći od 100. Ako je manji od 100, onda ispisati broj je manji od 100. Dakle, šta nam je ovde važno je? Važno je da unosimo promenljivu broj i proveravamo da li je ona veća od 100 ili je manja od 100. Automatski se podrazumeva da ukoliko je nešto veće, ako to nije veće, onda je manje. Znači, ako unesem broj 125, on je veći od 100, jel? Podrazumeva se, znači, ono što sam rekao. Znači, ne možemo onda govoriti o tome, znači, da je broj manji, jel? Da krenemo. Znači, krećemo, kao što smo kretali sa linijskim algoritmima, ja napravim algoritamski znak za početak, jel? Algoritamski znak za početak, start, jel? Evo nam start. Sada unosimo broj. Evo da, algoritamski znak za unos. Unosimo broj. Sada, kada smo uneli broj, treba da se upitamo da li je taj broj veći od 100. Znači, ide nam algoritamski znak za uslov. Algoritamski znak za uslov je ovaj, znači jedan zarocirani kvadrat pod uglom od 90 stepeni. Ovde pišemo uslov. Uslov koji sad trenutno pišemo je onaj koji nam piše gore zadatku. Da li je broj veći od 100? Uslov uvek ima dve grane. I sada ću nacrtati, znači, grananje koje, znači, sam crtao do sada na kraju. Znači, uvek idemo, znači, prema von Neumannovom pravilu, jel? Od uzgore prema dole. Znači, algoritam uvek ide na taj način, jel? Međutim, kada smo ušli u grananje sada ne mora ići od uzgore prema dole, nego može ići levo, desno ili dole. Znači, jedna grana će nam ići prema desnoj strani. Druga grana će nam ići prema levoj strani. Potpuno je sve jedno da li ću staviti, znači, da li je uslov tačan ili netačan sa leve ili sa desne strane. U ovom slučaju ja ću izabrati da stavim da je desna grana tačan uslov. Znači, ukoliko je uslov tačan, on će ići na desno. Znači, ukoliko je broj veći od 100, iće na desno, odnosno desnom granom. Ukoliko je netačan uslov, znači ne, on će ići levom granom. Moramo da naglasimo kojom granom će zadatak ići. Sada naglašavam kojom granom zadatak ide. Znači, imam da granu, imam ne granu. Ako je da grana u pitanju, onda treba da mi ispiše, znači, algoritamski znak za ispis, algoritamski znak za ispis je obrnut od algoritamskog znaka za unos. Obrnut ću ga. Malo sam ga iskrivio, ali ispravit ćemo ga. I sada, znači, on ulazi ovde.
Znači, ispis treba da nam piše broj je veći od 100. To je išlo u grani da. U grani ne nam ide znači opet algoritamski znak za ispis, obrnut ću ga, evo ga, malo je nestao. Znači ulazi u algoritamski znak za ispis i onda treba da ispiše sljedeći tekst. Broj je manji od 100. Znači, proširit ću ga malo, da stane sve, da ne bude zasvom. I ovo ću malo proširiti. Bitno je da se sve dobro vidi. Sada, znači, uneo sam broj. Proverio sam preko algoritamskog znaka, znači za proveru, da li je broj veći od 100. Desnom granom sam rekao da ide, levom granom ide ne. Znači, kada je da, ispisit će broj veći od 100. Kada ide ne granom, ispisit će broj manje od 100. Sada, svaki uslov mora jedna i druga grana da se spoji u jednoj tačci. Znači, grana da mi opet se vraća prema vertikalnoj, odnosno ide od vrha do dna i vraća se prema vertikali i grana ne i se isto vraća prema vertikali. Uvek grana da i grana ne moraju da se spoje u jednoj tačci. Sada su one spojene u jednoj tačci i uslov je pravilno napisan. Ne može da postoji samo jedna grana, mora da postoji i grana da i grana ne. Nema treće grane, nema grane možda. Samo grana da i grana ne. Sada kada su spojene u jednoj tačci, možemo nastaviti sa von Neumannovim pravilom, i von Neumannovo pravilo kaže idemo od vrha prema dnu, evo nas od vrha prema dnu. Sve smo uradili, završavamo algoritam, sa algoritamskim znakom za završetak, evo nam algoritamski znak za završetak, pišemo stop i to je završetak crtanja algoritma. Znači, ponavljam još jedan put i objašnjavam još jedan put algoritam. Na početku smo uneli broj, to je i traženo po zadatku, znači promenljivo, znači uneti promenljivo broj. Evo, to smo uneli. Proveriti da li je veće od 100, proverili smo. Idemo desnom granom, smo rekli da će biti da, kada jeste, i treba da ispiše broje veće od 100. Ispisuje broje veće od 100, završava. Znači, ako je broj manji od 100, recimo ne znam broj 89, 89 nije veće od 100 i ide granom ne, vraća se nazad, ide granom ne, znači i ispisuje broje manje od 100. Vraća se znači na vertikalu, novim pravilom završavamo na start. Predstaviti algoritam u svesku i
staviti na učionicu.